Mali, gospodine. Snimam. Šta radiš? Evo, malo snimamo. Za portal. A? Malo... Snimam. Ništa, evo, još kad je, kad su ovi došli? Što gore mi i Dakušića, nismo znali da ste krenili, da su krenili. Pa krenili u 11. Čuje, čuje. Al ne haje, znaš što kažeš. Kako se uveni i ne haje. Evo danas, ja to ovo će za mene. Eva. Sretno!